Hitlerovi generali nisu razmišljali o tome da li njihove izjave odgovaraju situaciji na frontu i da li vode ka makar odlaganju sigurnog poraza. Ne, oni su govorili ono što su trebali da govore da bi održali taj sistem još malo. Znači, ovde se vode dve bitke. Jedna bitka je vezana za Ukrajinu, Rusiju, druga bitka je vezana za opstanak NATO-a. Jer ovaj poraz neće biti samo poraz Zelenskog, ovo će biti poraz NATO-a. I poraz NATO-a gde nije nemoguće da se Amerika ogradi od NATO i da kaže vi ste luzeri, vi ste gubitnici, mi nismo izgubili rat, to ste vi izgubili rat, a i ukrajinski narod da ih gleda sa mržnjom i da im kaže vi ste nas odveli u pakao rata. Znači, s te strane, ni njima ne je svejedno. Oni slušaju naređenja, apsolutno slušaju naređenja. Kao Pinokio, kažem, ono, dolazi zli lisac i kaže, Pinokio, ideš tamo. Pinokio, la, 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 ide tamo. Tako i oni. Oni ne razmišljaju o efektu. Nisu to Živojin Mišić ili, ne znam, Montgomery ili Franche de Pere. To su neki bezimeni likovi sa gomilom onih zvezdica koje veze nemaju. S kojim ponosom je general Patton nosio svoje tri zvezdice i borio se za četvrtu na šlemu. Oni tu imaju kog hoćeš zvezdica, gomilo nekog ordenja, ali to su mrtve oči. To je ugašeni pogled, pa vidiš kako to izgleda. Totalno neubedljivo, neuverljivo. Ali oni ni ne žele da uvere. Koga da uvere? Ko njih sluša? Oni su tu dovedeni... Sluša ih za... Evo, Evropa ih sluša. Pa boli ćošak za Evropu, koliko njih briga za Evropu. Oni se vraćaju kući svom ljubavniku ili ne znam već kome, imaju svoj neki koncept, odradili su svoje, čekaju kad je penzija, idu svojim putem, idu na Majami da obeleže poslednje godine svog života i ništa ih ne interesuje. Oni nisu ljudi smisla. Njih ne interesuje smisla. Oni su ljudi poslušnosti u jednom sistemu koji se raspada. Raspad hegemona, raspad američke imperije, raspad njihovog koncepta, raspad NATO-a je očigledan. I onda je nemoguće da u tom raspadu oni deluju drugačije nego ljudi koji ste izbacili sa vrha zgrade i dok lete kroz vazduh deluju tragikomično. Izvinjam se.